prema nekim ljudima od kojih sam zahtjeva. Ja ovdje imam par ljudi za koje smatram da su ljudi, sve ostalo za mene su nebitnjakovići. Opet okrećeš leđa dok ti ja pričam. Ja idem na žurku, ne dozvoliš, Filipe. Ne dozvoljavaš ja mi ne da mogu ti da kažem. Slušam, jel sada okrećeš da ne mogu mi leđa, da slušam. Ne dozvoljavaš mi ne da ti mogu kažem. Da slušam, tvoje terorisanje. Vidi, možeš normalno funkcionirati sa mnom, bez ludila i bez svađe. Mogu. Ako napraviš ono što si se u oca zakunula da hoćeš, a to je da nećeš provocirati, da nećeš biti ološ i da nećeš raditi neke stvari. Ja ću prema tebi, vjeruj mi, biti najnormalniji. Evo, ajde. Evo, ajde, ponašaj se tako. Ajde. Ajde, ali ne ovako, vidi. Ali ne da sutra napraviš isto što si napravila danas ili jučer ili neki dan, pa da kažeš da sam ja kriv ili da u pravu si, izvini. Evo, okej, okay, ajde. Evo, okej. Okay. Ajde. Evo, okej. Okay. A ti reci, ja sam zahtjevao jednu lošu stvar nisi, od tebe. Nisi, ništa. Sve što ja sam ti zahtjevo... govorio, svađaj se, budi bezobrazna ovako, onako. Ne, naprav. Sve ispravno, ajde. Ajde, što?